GIZ je ovaj projekat organizovao uz podršku Ministarstva za sport i omladinu i uz podršku Crvenog krsta. Sa nama u studiju Snežana Klašnja, pomoćnica ministra za sport i omladinu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli. I Orijan Zurović, Crveni krst Palilula. Dobro jutro, dobrodošao. I samo da kažemo, tokom projekta više od 300 dece i mladih iz osetljivih društvenih grupa, kao što su migranti i nacionalne manjine, učestvovali su u različitim sportskim aktivnostima i radionicama. Pa sport zaista ujedinjuje različite ljude različitih nacionalnosti i vera. Da li je to bila polazna tačka za ovaj projekat i radionice? Projekat i radionice su rađene u saradnji naravno sa nemačkom organizacijom, finansira nemačka vlada. Naše ministarstvo se priključilo toj inicijativi zato što u skladu sa svim našim strateškim dokumentima i aktivnostima koje sprovodimo, dakle i načelima i strategije za razvoj sporta i strategije za mlade, u suštini imamo načelo jednakosti, jednake šanse, ravnopravnosti, tolerancije, dostupnosti. U tom smislu i naše ministarstvo se priključilo ovim aktivnostima jer smatramo da je sport najbolji mehanizam upravo za jedno, da kažem, društveno uključivanje i dece i mladih i na kraju krajeva i mladih iz osetljivih grupa na koje, nažalost, često se ne poklanja dovoljna pažnja. Ko je sve bio iz društveno osetljivih grupa? Iz društveno osetljivih grupa su u okviru ovog projekta koji je regionalni, su pripadnici iz različitih, dakle, učesnica kao što je Albanija, učestvuju iz Bosne i Hercegovine, Makedonije i to su, znači, s jedne strane. Ali ono što naše ministarstvo radi, znači, mi pored toga imamo niz aktivnosti koje takođe podržavamo nezavisno od projekta koje su u skladu sa ovim projektom, zato smo podržali projekat, dakle, nismo direktni baš učesnici u projektu, podržali ovaj projekat zato što recimo radeći sa mladima i finansirajući program udruženja, mi smo samo prošle godine uključili u sportske aktivnosti sa udruženjima osoba sa hendikepom preko 200 mladih i recimo jedan od projekata u Kragovicu je bio gde su mladi, kad govorimo o regionalnom nivou, iz Bosne i Hercegovine i mladi Srbije zajedno imali u toku letnjeg raspusta 4-dnevne sportske aktivnosti gde su imali obrazovne karaktere i dakle upražnjavali su različiti sport. Zašto sport? Pa sport je ono što je najlepše, što razvija i fizički, dakle, mlade ljude i decu, ali s druge strane utiče vrlo pozitivno na mentalno zdravlje, ruši barijere, stvara poverenje među, dakle, mladima, a mlade su upravo, deci mlade su ti koji izgrađuju upravo tada svoje, da kažem, vaspitava isto. Znači, izgrađuju svoje stilove i gledajući tako, dakle, nama je cilj da što više mladih i svih grupa, i posebno, naravno, mladih iz osetljivih grupa, budu uključeni u sportske aktivnosti i one aktivnosti koje se dešavaju. U tom smislu stvaramo, dakle, i uslove. Uslovi su, dakle, i kroz infrastrukturu, kroz podršku rekreativnom sportu, školskom sportu, pored vrhunskog sporta, koji, naravno, ima izuzetne rezultate. I mogu da kažem da, recimo, iz sektora za omladinu u kome ja radim, mi smo, na primjer, 39 samo teretana u Srbiji, malih terena na otvorenom dali i finansirali, zato što je to dostupno svima. Znači, svako može da dođe i da ga koristi, a s druge strane... Besplatno, naravno. Jeste, s druge strane, želeli smo da poboljšamo rezultat kad smo radili istraživanje položaja i potreba mladih. Recimo, 2014. godine se pokazalo, nažalost, da 44% mladih ljudi uzrast 15-30 godina manje od 30 minuta nedeljno posvećuje sportskim rekreativnim aktivnostima 14. godina. 2017. godine istraživanje pokazuje 23,6. Znači, ipak svi te neke rezultate zajedničke snagama doprinose. A da uključimo i Orijanu, razgovor, koliko je potrebna ovakva vrsta podrške osetljivim društvenim grupama? Pa, rekao bih da je potrebna, mislim, definitivno, mislim da su sva deca pronašla u projektu i vidjelo se da im jednostavno fali nekih možda prilika da se negde, ne znam, iskažu, da se kroz nešto ovoj neku vrstu aktivnosti, ja kažem, malo integrišu, kažem, sa svojim drugovima, tako da mislim da je ovo nešto bilo potrebno, sigurno. Kako su deca reagovala na radionice? Pa, izuzetno pozitivno, žao mi možda da sad nemamo sa fotografije da vam pokažemo neke, ali onako, stvarno da vidite taj fotoalbum, onako puno osmeha i sreće, stvarno, apsolutno pozitivno, bez jedne, stvarno, mane tokom projekta. Mislite da im je to pomoglo, je li tako? Pa, s obzirom da je projekat kratko trajao, koliko je mogu u tom nekom periodu, da, definitivno da slažem se. Evo, pitanje, da li se razmišlja o organizovanju nekih sličnih
manifestacija, radionica u budućnosti? Svakako, ovaj konkretan projekat o kome pričamo je samo pilot i upravo je ideja da nakon svih sagledavanja rezultata koji su jako dobri se nastavi i da se, dakle, takve aktivnosti podrže. To je s jedne strane kad govorimo o međunarodnoj podršci. A s druge strane, samo Ministarstvo omladine i sporta u saradnji sa svojim partnerima će nastaviti da pruža podršku rekreativnom sportu, uključivanju mladih. Imamo izuzetno dobre iskustve u radu sa osetljivim grupama. Imamo, recimo, mi smo podržali 7 projekata isključivo romskih udruženja. Znači, kad kažem romska, znači ne oni koji rade sa romskom populacijom, nego romskih udruženja mladih. I oni su, to su programi usmereni i ka zdravlju i ka zapošljivosti, zato što imamo više, dakle, aspekata o kojima moramo voditi računa, ali veoma važno je da to svoje slobodno vreme kvalitetno provode sa, dakle, opštom populacijom i da budu uključeni, da se osete svi pripadnici upravo tog mesta u kome žive ili, recimo, nekada trenutno borave i da imaju svi prava jednake, jednake šanse. Mi imamo običaj da kažemo da pravičnost ne znači da svi dobijaju isto, jednako, nego dobiju ono što im je zaista potrebno. Orione, kako ste birali ko će učestvovati na radionici? Pa u suštini, kako bi bili sigurni da će, kažem, da stvarno projekat će da pogodi suštinu, imali smo pre samog početka niz sastanaka sa stručnim službama u školama. Tako da smo mi tehnički prepustili ovo pedagogu, psihologu u školi koji su već znali koje deci će možda, to da kažem, biti najpotrebnije i tako dalje. Tako da smo mi prepustili stručnim službama i samim time, kažem, je možda i zbog toga projekat bio i uspešniji. Znači, saradnja je bila, da kažem, stvarno na visokom nivou. A za Snežanu pitanje, pored ovakvih stvari koje se organizuje, koji su tu još načini psihološke podrške koji oni mogu da dobiju? Što se tiče dece iz osetljivih grupa, najbolja psihološka podrška jeste da oni budu uključeni u redovne aktivnosti u kojima su i ostala populacija. Jer drugačije bi se osetili izolovani da su nekako, samo se sa njima radi, što nije dobro. Dakle, psihološka podrška znači da su deca uvaže jedni druge i mi imamo odličan mehanizam zato što imamo 135 kancelarija širom Srbije za mlade koje su otvorene, kroz koje se radi, dakle, radionice sa mladim ljudima i onda se uključuju i, da kažem, osobe iz osetljivih grupa, jer tu spadaju s jedne strane i osobe s invaliditetom i nacionalne manjine, siromašna deca, dakle, svi oni koji su na neki način imaju neke posebne potrebe. Tu spadaju darovita deca, znači, i onda su na neki način u stvari, u suštini, sa posebnim potrebama. Tako da kroz te radionice se psihološki podržavaju i ako govorimo o sportu, mislimo da je dobar mehanizam, naravno, tu su obrazovne radionice u kojima se razvija na neki način samopoštovanje, samopouzdanje, jer je to jako bitno, da se osetim vredan, da nešto mogu da uradim. Jako dobro, kao što je kolega Crvenog krsta rekao, to su stvari u kojima oni nešto stvaraju. I kad vi nešto stvorite, to je neki rezultat koji ste dobili isto u sportu ili u životu i vi onda ste ponosni na sebe, a drugi su vas prihvatili i upoznali. Mi imamo još jednu veliku priču koja mislim da je važna. Dakle, na inicijativu našeg predsednika je još 2014. godine pokrenuto stvaranje kancelarije za mlade na Zapadnom Balkanu. Ta kancelarija je formirana i ona radi i tu su isto programi projekte na regionalnom nivou koji podržavaju, dakle, mlade i u kulturnim aktivnostima i sportskim njihovu razmenu i kroz te projekte oni se uče i toleranciji i zajedničkom životu i na kraju krajeva zajedno radeći, zajedno stvarajući, uče da prevaziđu i predrasude i da se osete, dakle, da su svi jednaki. Orione, ukoliko ovakvih ili sličnih projekata Crveni krst trenutno učestvuje? Mislim da sigurno preko nekih otprilike 5 do 10 projekata trenutno učestvujemo aktivno sa različitim, kažem, grupacijama i ovaj ciljnim grupama. Super, hvala mnogo što ste izdvojili vreme i bili gosti našeg jutarnjeg programa. Idemo na kratku pauzu, a onda taj doručak koji smo vam obećali.